Jedan od korisnika za aktivno učešće zajednica je i nevladina organizacija Santa Marija iz Zvečana. Molimo vas, predstavite nam ukratko vaš projekat i kakav je značaj vaših aktivnosti. Savetovalište za žene obolele od kancera dojke je jako bitan i važan projekat i mislim da je jako uspešan, jer ako kažemo da je na ultrazvuku koji smo nabavili uz pomoć USAID-a i smešten u studentskoj poliklinici, oko 1600 žena je pregledano i to preventivno, onda mogu da stvarno kažem da smo uspešno i da smo zadovoljni ovim projektom. Mnoge naše korisnice su na vreme uradile operaciju, uradile prvo preglede, pa je bilo nekoliko korisnica koje su na vreme uradile operaciju i hvala Bogu, prvenstveno jeste i lekarima, ali kažem, na vreme su to odradile i sada su ponovo se vratile svojim redovnim aktivnostima i sada su ponovo aktivne građanke ovog društva. Pored ovog projekta, vaša organizacija sprovodi i niz aktivnosti u cilju poboljšanja života najosetljivijih društvenih grupa. Koji su vaši najvažniji projekti koje ste do sada realizovali? Pored ovog projekta, mi realizujemo i projekat Centri za rani razvoj dece. On je podržan od UNICEF-a. Centri su smešteni u opštinama Zubin Potok, Zvečan i Leposavić. Ovi centri su smešteni u ruralnim sredinama i obuhvaćena su deca koja ne idu u obdaništa. Oni borave u tim centrima po 4 sata, sa njima su naši edukatori i realizuju ovaj program po onom programu korak po korak. Međutim, uspeli smo da uspostavimo kontakt sa USAID-om, tako da je taj centar u Veljem Bregu opremljen, urađen je unutrašnje, prostorije su unutar sređeno je dvorište, tako da smo i tim delom zadovoljni jer smo sada napravili jedan kvalitetan prostor da deca borave. USAID nas je podržao i u učeničkom parlamentu. Održali smo niz seminara i uradili podršku učeničkom parlamentu, tako da učenički parlamenti sada jako dobro funkcionišu i imaju svoju ulogu u srednjim školama. Kako planirate da razvijate vašu nevladinu organizaciju u budućnosti? U planu su nastavak savetovališta i nastavak ovog centra za rani razvoj dece u ostalim ruralnim sredinama. Planiramo i da uradimo skrining za žene u ruralnim sredinama, jer je njima jako teško da dođu do Mitrovice da urade pregled. To je, mislim, jako bitno za preventivu, jer zdrava žena je i zdravo društvo. U našoj organizaciji ima jako dobar tim, ali pozivamo sve ljude dobre volje koji su raspoloženi da učestvuju u poboljšanju kvaliteta života našeg stanovništva na ovim prostorima, a i obraćamo se i donatorima da se upoznaju sa problemima. Ne nikako da nam nameću neke svoje projekte, nego prosto da se upoznaju sa problemima koji su prisutni u našoj zajednici, pa da ih rešavamo korak po korak. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.